Kada pravite ozbiljan gaming ili radni računar, 1000 W više nije nikakav luksuz. Ali pitanje je da li za 1000 W morate da kupite i premium napajanje. MSI sa MAG A1000GL PCIe 5 ima prilično jednostavan odgovor. Ovo nije MEG, nema premium filozofiju i nema potrebu da se tako predstavlja, ali ima 1000 W Gold certifikat ATX 3.1, PCIe 5.1 i ono najvažnije, sve zaštite koje očekujemo od modernog napajanja. Danas proveravamo da li je ovo zaista ono što bih nazvao racionalnim 1000 W rešenjem. MAG A1000GL PCIe 5 pripada MSI-ovom mainstream segmentu napajanja. Njegov cilj je da za razuman novac dobijemo dovoljno snage i moderne standarde. A 1000 W danas znači poprilično ozbiljan računar. Imamo dovoljno prostora za snažan procesor, high-end grafičku kartu, više diskova i dodatne komponente, bez potrebe da napajanje stalno radi na granici svojih mogućnosti. Prvo ono najvažnije, 1000 W ukupne snage. MSI je ovaj model predstavio kao single rail napajanje, a plus 12V grana može da isporuči 83,3 ampera, odnosno praktično kompletnu deklarisanu snagu od 999,6 W. To je ono što želimo da vidimo kod napajanja ove klase. Ne gledamo samo brojku 1000 W na kutiji, već koliko te snage zaista možemo da dobijemo tamo gde je modernom računaru najpotrebnija. Imamo i 80 plus Gold certifikat sa deklariranom efikasnošću od 90%. Dakle, nije Platinum, niti pokušava da bude nešto što nije, ali Gold je danas sasvim ozbiljan standard za jedan ovakav mainstream model. A tu je još jedna zanimljiva karakteristika. Power Excursion je deklarisan na čak 2000 W, odnosno do 200% nominalne snage u trajanju do 100 mikrosekundi, što je deo ATX 3.1 zahteva vezanih za kratkotrajne skokove opterećenja. To ga čini dobro prilagođenim modernim grafičkim kartama, uključujući RTX 40 i 50 seriju. Takođe, jako bitno za moderne konfiguracije je to što je MAG A1000GL PCIe 5 ATX 3.1 ready i ima nativni PCIe 5.1 16-pin konektor, deklarisan na do 600 W. Drugim rečima, ovo nije napajanje koje je napravljeno po nekom starom standardu pa mu je samo dodat novi konektor. Pravljeno je da odgovara današnjim zahtevima modernih grafičkih kartica. Nativni 16-pin konektor znači da za odgovarajuće grafičke karte nema potrebe za dodatnim adapterima, što je i praktičnije i urednije rešenje. Kod budžetski orijentisanih napajanja možda ćemo napraviti kompromis oko završne obrade, ventilatora ili nekih premium detalja, ali kod zaštita nema prostora za kompromis. MSI ovde navodi OCP ili ti zaštita od prevelike struje, pa imamo OVP, zaštita od previsokog napona, OVP, zaštita od preniskog napona, zaštita od preopterećenja, zaštita od previsoke temperature, od kratkog spoja. Ovo posebno naglašavam jer napajanja ne kupujemo samo da bi računaru obezbedili 1000 W, već da tu energiju isporuči stabilno i bezbedno. Napajanje je potpuno modularno, što je još jedna dobra stvar koju danas očekujemo i u ovom segmentu. Dobijamo brdo kablova i imamo ih dovoljno da opskrbimo ceo računar. Dakle, za jednu ozbiljnu konfiguraciju konektora ima sasvim dovoljno. I posebno je lepo što za modernu grafičku imamo nativni 16-pin kabel, umjesto da se oslanjamo na adaptere. Sam 12V 2x6 konektor ima ovu prepoznatljivu žutu oznaku. Kada ga ubacimo u konektor, žuta boja mora potpuno da nestane i to je vrlo jednostavan vizualni signal da je kabel pravilno postavljen. Svi kablovi su crni i nema dodatnog sliva, što je sasvim očekivano za ovu klasu napajanja. MSI koristi 135 mm ventilator sa Fluid Dynamic Bearing ležajem za hlađenje ovog napajanja. Kućište je standardnih 150x150x86 mm, tako da neće biti problema sa kompatibilnošću u praktično svim standardnim ATX kućištima. I naravno, sada ono zbog čega smo ga i doneli. Nećemo se zadržati samo na specifikacijama. Napravio sam konfiguraciju i opteretio sistem na oko 600 W. To znači da napajanje opterećujem na oko 60% njegovog deklariranog kapaciteta. To je već ozbiljno opterećenje i istovremeno upravo pokazuje zašto 1000 W može biti vrlo racionalna opcija. Imamo još oko 400 W rezerve za jače komponente, kratkotrajne skokove opterećenja i budući upgrade. Naponi, barem prema softverskim očitavanjima, deluju izuzetno stabilno. Tokom testa nisam uočio nikako zavijanje, neobične mirise, niti bilo šta što bi ukazivalo na problem. Ono što me je čak prijatno iznenadilo jeste ventilator. Pri ovakvom opterećenju bio je praktično nečujan. Istovremeno sam vrteo Furmark i Cinebench u trajanju od nekih pola sata i sve je prošlo u najboljem redu.
Ovo je scenario koji će retko da zatekne gejmere i obične korisnike, ali vredi istestirati neke limite. Nažalost, trenutno nemam još jaču konfiguraciju kojom bih mogao da ga dodatno opteretim, ali kako ovo napajanje ostaje kod nas kao deo test platforme za MSI komponente, imat ćemo priliku da vidimo kako će se ponašati i kroz duži period. Što se tiče ličnog utiska, tu se vraćamo na početak. Ovo napajanje nije napravljeno da impresionira luksuzom. Nije Meg serija, nema potrebe ni da bude, njegova poenta je mnogo jednostavnija. Daje nam 1000 W Gold efikasnost, ATX 315.1 i nativni 600 W konektor za modernu grafičku kartu. Modularno je potpuno i ima kompletan set zaštita. A kada sve to stavimo zajedno, dobijamo upravo ono što smo i tražili, racionalnih 1000 W napajanje, koje se doduše u trenutku snimanja može naći za oko 15.000 dinara u domaćim prodavnicama. Za taj novac dobijate veoma ozbiljnu osnovu za jednu modernu i snažnu konfiguraciju. A ako pravite ozbiljan računar i treba vam 1000 W, a želite da uštedite malo novca i uložite ga recimo u više RAM memorije ili neku drugu komponentu, ovo napajanje ima veoma jednostavnu logiku. Uzmite ono što vam je zaista potrebno, dovoljno snage, dovoljno efikasnosti, moderni standardi, nativni konektor za novu generaciju grafičkih kartica i zaštite koje treba da ima ozbiljno napajanje. Ja mu zato dodeljujem Gold nagradu jer predstavlja upravo ono što očekujemo od jednog racionalnog 1000 W napajanja. Dobru ravnotežu snage, efikasnost, modernih standarda, zaštite i opreme, bez nepotrebnog odlaska u premium segment. Hvala vam što pratite naš kanal, pretplatite se na budući sadržaj klikom na subscribe dugme, a u komentarima mi pišite koja su vaša razmišljanja o napajanjima i potrebama za snažnijim modelima. Pozdravljam vas i vidimo se ubrzo sa nekom novom pričom. Ćao!